Dobro jutro i dobro nam došli u nastavak jutarnjeg programa. Krećemo sa teenage temama. Za Justin Biebera kažu da je najveći tinejdžerski fenomen današnje muzike. Iako su mišljenja o njegovom talentu podeljena, niko ne može da porekne činjenicu da je on trenutno broj 1 u industriji zabave, bez obzira na to koliko će realno da traje. U Beogradu su tinejdžerke dočekale svojih 5 minuta. Naime, prikazan je dokumentarni film o Bieberu i to je za nas dovoljan povod da govorimo o fenomenu tinejdžerskih zvezda. Nekada Beatlesi, Zdravko Čolić, Bijelo dugme ili New Kids on the Block. Danas je to Justin Bieber. On je idol kog tinejdžeri obožavaju i o kome znaju apsolutno sve. Na sam pomen njegovog imena postaju euforični. A evo i zašto. Učio nas je da nikad ne odustajemo od svojih snova, da verujemo u sebe i svoje snove. Kad mi je god bilo najteže, on je uvek bio tu za mene i njegov glas i njegove pesme su me uvek nekako dale mi snagu da, ne znam, nekako da prođem kroz taj težak dan koji sam imala. Volim Justina Biebera i pokušavam da budem što više slični njemu. Neobjašnjiva je veza Biebera i njegovih fanova Beliebera, kako se nazivaju. Vole ga do te mere da ne veruju ni jednoj lošoj reči koju o njemu pročitaju. To samo mi razumemo, znači treba i svi da razumu i nije, pola toga su tračevi u stvari, ali mi verujemo da to je istina, da to nije istina. Mediji uvek piše samo nečemu lošem što uradi, tipa kada je pljunuo fanove što uopšte nije istina, ali kada uradi nešto dobro, tipa, na primjer njegov parfem, oba parfema, mislim ima tri, ali dobro, novac koji je zaradio na tim parfemima su dali u dobrotvorne svrhe i on nije dobio nikakvu zaradu time, a novine o tome ne pišu. Za prikazivanje filma Believe morali su da se izbore na društvenim mrežama, a njima to nije bilo teško. Kažu da Srbija ima jednu od najjačih baza Bieberovih fanova u svetu. Oni su vrlo organizovani, oni imaju organizovane sastanke kada pokušavaju da utiču na naše domaće kompanije koje organizuju koncerte u zemlji kako bi doveli Justina Biebera i to je vrlo pohvalno kada vidimo da jednostavno tako mladi tinejdžeri imaju toliko neke, da kažem, idole poput planetarno popularnih muzičkih zvezda. Čim se pojavi mladi pevač na velikom platnu, da svi posetioci vrište, da igraju, da pevaju. Sledeći cilj Beliebera je da dovedu Justina Biebera u Beograd. Do ispunjenja tog sna će pratiti svaki njegov korak. Ok, idemo mi do Radio Beograda sada. Dobro jutro.